Dragi narode, dobro jutro vam želim svima. Evo, mi smo krenuli po našem mališu. Da. Već je danas 10.6. I mali ima kontrolu EG i kod svoje neurologice. Da. I to je to. Da. Eto, da vam budem iskren, danas u 11 mećem karticu i prelazim, kao što smo rekli u zadnjem videu. U zadnjem videu, samo sekunda. Samo se nadamo da nećemo ovoga. Da. Da ne izgledamo, da ne budemo da preko 11 sati čekali. Pa dobro, šta, nema veze. Pusti broj, pusti sve. Koliko treba čekati na mališu, treba čekati. Pa dobro, da, ali... I ja ću prvo moliti grad Zagreb da malo se da sjednu svoje službene aute i da se malo provozaju, jer mi je više dosta da nas okupiraju biciklisti i romobili električni po našem rizolu, da mi neko se javi, da neko nam kaže di pješaci mogu hodati. Jer ovo je stvarno već postalo biti bezobrazno. Ako smo mi Rizol, zapravo pločnik, poklonili njima, onda ne bi se javi. Gdje god, ili su auta parkirana, znači neki dan idem s malim po Bukovačkoj, s malim idem u shopping, znači ja više od kilometar hodam po svojoj traci, gdje su auta parkirane. Nek se neko pobrine iz ovog grada šugavog, tako moram da kažem, jer ovo kako gospodin Tomislav Tomašević vodi grad, to mu je živa nula. Živa nula, žalosno, ali istinito. Znači, roditelji, osobe s invaliditetom, starije i nemoćne, nemaju kam hodati. Meni ovo je živi teror. To spada pod mjesto zajednice Bukovac. I ovdje se putem i njima obraćam da napišu neku peticiju ili nešto. Jer stvarno ovo je bezobrazno. Jer je naš izol jako uzak i ne mogu, ako idu recimo usporedno roditelji s kolicima malo većim, ne mogu proći. Ne mogu, jednostavno i Bukovac. Pogotovo nedjeljom kad su utakmice. Da. To je, a drugu stvar, jednu nedjelju ću vam baš proći da vidite kako izgledaju treninzi u Maksimiru. I jednostavno isto tako hodamo po cesti, ovo je bezobrazluk. To je ono, znači, ljudi koji imaju automobila, ako automobili imaju veća prava od nas pješaka, a ne znam, ne, onda dajte nam besplatni Red Bull, bumo letili, budu nam se iz noge pušilo. Ja više ne znam. A Tomislav Tomašević nek se primi posle i nek ne hoda po svojim inventima i slikaje se iz svega, jer u gradu stvarno ima puno posla. Puno posla. Dragi gradonačelniče, ja vas lijepo molim od srca da vi krenete malo analizirati stvari, da napravite te biciklističke ruralske stade, da ljudi imaju kam svozikati. A mi pješaci da imamo kam hod. Ovo je bezobrazno. Ja znam da se ljudi voze i da se ja moram sa djetetom, kad idem u grad, moram se micati, znači ja se moram, pa makar bila provalija, ja se moram čovjeku maknuti. Mislim, di to stoji? Zar smo do toga došli? Nebitno ja. Vi imate i druge mlade obitelji koji hoće izaći na cestu van i žele se prošetati. Znači i oni se moraju micati. Pa čekajte, ako su oni bitni toliko, onda ćemo im sve pokloniti. A mi ćemo lijepo uzeti taksi i lijepo se vozikati, a račun ide na račun grada Zagreba. On će morati nama plaćati. Primite se posla, nemojte zafrkavati previše, jer ja ću biti toliko u mogućnosti
ja ću vam pješice bez djeteta, bez supruge sići dole i hodat po cesti i nek mi trube i tjerat ću sve u onu stvar. Nemojte se igrati. Ja vas lijepo molim, primite se posla. Primite se posla, jer ovo igra nije. Evo, sad ću vam pokazat ovo. Pa ćete vidjeti ovu stvar. Sad ćete vidjeti ovu stvar. Evo, gledajte ovu stvar. Nek mi ovo neko prosudi. Evo, vidite iza mene stvar. Evo, ja ću vam još to poslikati. Evo. Okej. Okay. Ljudi rade, kopaju. Sve to jasno. Sve to glasno. U redu. To je privremeno. Ali nije privremeno da vi ne možete napraviti po Zagrebu biciklističke rolerske staze ili nešto osnovno. Ovo je bezobrazno. A što se tiče Bukovačke, ja ću lijepo moliti da neko, bilo ko iz grada, nek se malo provoze. Znači, ja sa djetetom u kolicima koja je staro 11 mjeseci moram hodat i razmišljati hoće me neko pobrat tamo ili neće. Tamo ljudi voze. Tamo preko 50. Preko 50, znači i 80 se kreće brzina. Niko ne poštuje ništa. Ja ću vas lijepo moliti. Ja govorim to iz vlastitog iskustva, jer sam ja na svojoj koži rasvijetila šta znači 63. Ovaj može 60 na sat. Znači ja moram... Ja sam skoro sve budale kupila. Da. Znači ja ne mogu doći do bilo koje trgovine da ne koristim pločnik. Ovoga mi je sad malo već dosta, prekipilo mi je i meni i supruzi, a i djetetu, dijete se plaši. Dijete se plaši, ja ću lijepo moliti da se grad Zagreb malo pobrinje. Pogotovo gospodin Tomašević, nek mi ne priča gluposti po televiziji. Nek mi ne priča gluposti po televiziji, da on radi nešto, da on ovo, da on ono. Žao mi je što moram ovo reći, ali ne radi ništa. Ništa ne radi. Ja mu to mogu izvlastiti iskustvo, ja se krećem stalno gradom. Od kako je mali došao na svijet, ja vam svaki dan obiđem pola grada i vidim kako stvari stoje. Ja sam rođen 88. dok je bio gradonačelnik Milan Bandić na vlasti. I nešto se malo pomicalo. A ovaj kak je došao na vlast, ništa. Uveo je jedino njemačke tramvaje. Jedino njemačke tramvaje... Dobro, oni su dobri. Zatvorio je Masarikovu i metnio na cestu mačke. To je jedno. I metnio je pametne kante za smeće. Jedino to. Ali ništa drugo nije napravio. To kad je otvorio vrtiće i to ću ja osobno provjeriti. Mislim, ne da ga provjeravam, nego mi je više dosta. Rano jutro moram po djete ići, ja moram hodat po cesti. Pa šta sam ja? Avion? Automobil? Autobus? Šta sam ja? Šta smo mi ljudi? Malo ono, daj se zamislite. A sad želim vam dobrodošlicu u ovaj video. Naravno, idemo po maloga. Danas je KBC Rebro, što je moja supruga bila najavila u prvom dijelu. Eto. Mali je jučer bio zaspo kod bake, umoran je bio. I to sve, ajoj što je to prvi. Ajoj meni. Hoće li nas kresnut negdje? Pa možda neće, možda će biti prolazno. Jedin, zaboravila sam uzeti ovaj tent, da. Ne tent, nego jelo još jedno. A jesi napravila? Nije se stavila sam izbrojila. Izbrojila sam i zaboravila staviti tent. Ma dobro, pa imaš jednu. Tamo ako sad jede. Ha da, pola ne. Možda to sve izdrži. I onda kad obavimo, dok čekamo pregled. Eto. Pitate se zašto držim mobitel.
u rukama dati, jer nemam stativa, stativ mi je ostao kod naloga. Ali uskoro će mobitel biti na stativu. Jedino kaj me plaši ovo. Oblačite se, da. Da, jako je crno. A možda vam je to koji jedno jutro kad sam se ja prije par godina probudio, bilo je crno da smo morali svjetla koristiti, a na kraju se to razmaglilo i bilo je lijepo. Ajmo košaro, verglaj. Ajde. Da, ajmo. Da. A čuj, ak se isto probudio koji ja, onda nije ni čuda. Tako da, ono. Tako ti je to sve. E pa, noć je tako. Ha? Ništa, gledam reklamu. Je. Moraš gledat reklamu, a i gdje hodaš? Pa, pa reklama mi bruji u oči odmah čim prijeđem. Je. I tako, ljude kjeta, nama. Koji to bi 1%. Da. E pa, ne možeš ju ne vidjeti. Dobro, ali mogla sam bez komentara proći. Što sam ti htio reći? Je, taki kak je. I to je to. Mislim, da ne bi mislili da se ja nekoga derem i ljutim, ali znate, kad vam rano jutro, kad morate ići na pregled, ne možete se maknuti od biciklista. Tako da... Ali mislim da je zakon izašao. Ma je, ali kužiš, mene ne znam. Da bi svi biciklisti gdje nema biciklističke staze, bi trebali ići na cesti. Trebali bi se voziti po cesti, da. Jer imaju kotače, da. Da, nažalost. Perge imaju. Tako je. A ne da se tako ponašaju. I ti romobili. Ali ne, i ti romobili. U straj, pa možeš se u straj. Ne to. Ali i ti romobili, ja ne znam zašto od ljude prave debile. Da. Zašto su ali ljudi toliko... Ali recimo kad je bicikl pa je dijete malo na biciklu, pa ajde dobro, pa dijete uz roditelje ide, ili 4-5 godina klinac, pa ajde dobro, to još nekako mogu. Jer dijete te guće pravilima u prometu, pa ajde. Ali ja kad već uče od ranih, ha, ne, dijete malo, dijete ne smije na cestu, to mi je jasno. Ma da, to meni je sve jasno. Ali kuži, zašto ljude prave debile? Zašto su ljudi toliko debilni? Znači ti doma... Ali sje... onda bi sami roditelji trebali djeti to reći, mi se sad vozimo s tobom po pločniku dok si mali. A kasnije kad budeš veći i budeš se smio voziti po cesti, vozi se po cesti. Ne to, nego isto koji ti romobili. Ja nemam niš protiv tih romobila. Ali ti uopće ne hodaš kaj najbitnije. Nego sjedi, stojiš ko stup i vozikaš se ono. I onda kažu imamo pretilne osobe. Imamo ušo. Imamo pretilne osobe jer ljudi ne hodaju. Ok, kad su neki bolesni ljudi i to sve pa štima, pa ajde. U redu, nek se provoza. Ali zašto ti ne bi... Zašto ti ramo bili električni postali i... Da. Zašto recimo bicikle električne ne bi bile? Pa ajde to bar guraš nogama. Pa bar nešto se pomičeš. Ma, bez veze. I onda se neko pita, ono. Pa bar se nešto pomičeš onda. Ma i zakon je takav, i u policiji je zakon izašao da romobil mora ići u brzini ljudskog hoda. Koji onaj dan kad je išao pred nas. Pa pardon, nema pardona, ali, moma, ti si za... Vozilom, nema tu pardona. Nema pardona. Tu pardona nema. Di je, je označena biciklistička? Vozi, da. Staza voziš koliko hoćeš. Da. A gdje nema, vozi se po cestu. Da, vozi se. I to je pravilo i to je zakon. Prirode.
Ja kažem... Autoškola. Da. A ne ono... Sva prometala koja crtače imaju na cestu. Tako je. I to... Osim invalidskih kolica, ona ne smije na cestu ići. To je drugo. I roditelji sa malom djecom. Da. To su druge stvari. Ali auti, bicikli, romobili... Romobili se mogu voziti uz ovaj... Ne, ja kažem... Ali mislim da ima, recimo, ovakve trake napravljene, da se može biciklist i motor voziti između, ovak između ovaj... Ma, jako je teško, zato što ti auti idu po tim trakama i to ne, malo ga samo trkne, on pada. Ili onda normalno u traci da vozi. Nek vozi uz rub Rizola, imaš, i kak sam ja vozio. Ja sam vozio bicikl i vozio sam se uz rub Rizola. Ako se šta desi, padam na Jarizu. Dobro, jedno je su križanjem bila malo zeznuta, ali kužiš. Jednostavno, kažem, to je tak sve nešto ono. Ono, ne... Zaboravim, jedne godine još je ta mala žena bila, kupili mi bicikl, ono tako su znali gdje je to bilo, u Lidlu mislim, ono na sniženju, znaš kako su to znali. I ja dobro, vozila sam se po pločniku, ali nekako je čudan bicikl taj bio. Čuja, ko ti daješ toliko gas, pa mi stignemo sve jedno, na ovom, bitno da smo blizu. Vozim se i... Preokrenem se, vozim se i preokrenem se, jer je pred kućom, hoću stići s bicikla i padnem. Ali skužila sam, mi kupimo, paže, ono je odsati bicikl, i sjedava je bilo nešto iskrivljeno. A dobro, gledaj, koliko sa ga... Sa greškom. A koliko ga je ta... I onda smo ga morali novo sjedalo, ići u bicikl centar i kupiti novo sjedalo za njega. Da, ali koliko je tamo djeci to isprobalo i sve. Piš. Ma to ti je isto ko... Zato idete u specializirane prodavaonice za to. Ali to ti je isto koji recimo kad dođeš u Kaufland, u Lidl ili negdje, pa kad imaš otvorene uređaje pa im fale ovo, pa im fali ono, kužiš. Ono, meni je to malo ono van touch sekcija, čovječe. Danas smo vidjeli prvi pametni kamion čistočen. Da. Narančasti novi kamion. Pametni. Ljube, ujebate će to pljuske biti. Ha. Valjda neće, valjda ćemo se ozbiti. Skloniti. Skloniti. Ha, čuj, ako bude pljuština, čekat ćemo, negdje ćemo se... Na rebru u čekaonici zavuči gotovo, a šta? Ne mogu nas, ne smiju nas istjerati iz bolnice. Pa ne smiju. Ipak smo mi osobe s invaliditetom. Ne mislim radi toga, pa neće... Ma ne, deda nisam, ma ne, deda. Ma neće ti niko potjerati. Oho. Ajmo. Počelo je. Još ono mora trčati. Aha, još ono mora trčati, da. Ali je sparno, to je najbitnije. Ali je ujutro pljusnula kiša kad sam se ja digao. I kaj, molim te lijepo, kaj se desilo. Pljusnulo je ono, pada kiša. Još sam ja mislio da treba da maknem termin ili nešto i stane. Ma to su sporadične pljuske, valjda. Kak naiđe oblak, ispusti i ode dalje. Da. Možda, dragi Bog, ima proljev. A joj šuti. Nije proljev, nego popišao se. Pa dobro, kaj on gore pije kad telko ima... Joj, ljudeki moji dragi. Misliš, malo gledamo. Pa da, mislim, moramo gledati malo. Ipak smo mi pozitiva. Da.
Ne zaljeva vrt. Pa zar moguće, pa kaj gore je toliko vruće. A da, možda je počeo sadit krompir, paradajz, papriku i... Zaljeva vrt Marija. Pa ili anđeli se igraju, pa, za, pa im voda prska. Aj, mene. Ale je stvarno, Boga mi je. Ajmo, zeleno je, zeleno. Trava je zelena. Eto, ljudici, mi pomalo zatvaramo prvi dio seta, a u drugom ćete nas isto vidjeti. Naravno, vidjet ćete mene kak ja vozim mališu. Naravno, koliko mi vrijeme dozvoli i dragi Bog da snimamo. A ako ne, probat ćemo lupit gas. No, ali da, mislim da... Mislim da ćemo morat na tramvaj i bus. Ne znam šta će biti. A možda ono, ne znam. A možda samo prolaz da pođe da otkud nekamo prema gradu. A može i to bi da. Eto, ljudjaki, vidimo se u idućem setu, ako Bog da. Dragi naši, evo nas. Malo kasnimo na Rebro, a imamo opravdan razlog, zato je padala kiša. Naravno, taksista ni jednog nema, čak ni eko taksija. Zvao sam jednog vozača koji me prije jedno par godina vozio, pa je bio malo iznenađen da ostane meni njegov broj, ali Bože moj. Ali dobro, prošlo je to, ovo je 2 godine, ja mislim. Tako da, eto, sad ćemo dati ako uspijemo vrijeme spasiti, a ako ne, šta sad? Reći ću da radi vremenskih uvjeta probat ću po skraćenici vuć. Znači, oni očekuje nas jedan brijeg prije samog Rebra. I eto, mali je bio kod bake. Jer je sinoć, kao što smo rekli u prethodnom videu. Tako da, ti možeš malo usporiti, ali ne znam gdje je kakva lokva, da ne bi se okupala još. Ne bi zamislila da je more. Ajoj, daj, molim te. Pa ne, ozbiljno ti kažem. A ja moram mrviti skorije vodit, da ne bi mi mali izletio. Tako da... A ja mislim čak da ne budemo ni kasnili, jer je tek u 9 dok on napravi EG i da će se čekat. Tako da ono. Eto ljudi, tako je kako je. I tako, mi pomalo se spremamo za more, idemo lagano. Tako da ono što se kaže, gledamo sve. Znači da nam prije mora ostaviti malo kod bake. Da, da mi se možemo sve smireno spremiti i onda bi čak otišli po njega na večer i da s nama pute. A gledaj, možemo. Ovaj rizol mi je tak dobar da on... Noć bi mogli prestaviti bake i ovo... A znam, da. Makar navlači stvari, to je ono... Ne znam koliko je to pametno. A dobro, onda ne, onda... Znači, torbu pa sim, pa torbu tam. Da. Pa ništa, onda ćemo reskirati za taksi, pa ćemo taksi ići. Pa da, to. Rezervirat ću taksi i gotovo. Pa čak i da sjedi na auto, na autobusnom kolodvoru. Tamo se zaštićeni od... Ma da, pa mislim tjedno. Mislim da smo zaštićeni od piša, a možemo unutra u kolodvoru sjediti. Da, to ti zovem, da. Dok je dođe. Prolajbus. Da, eto.
tako. Onda cijelu kutiju moramo nositi, tako moramo nositi ovaj. Koji cijelu kutiju? Pa za malu stranu. Pa dobro to. Pa to će ti biti u koferu. Tako da, eto, ljudi, eto, bit će i sunca. Rekli su danas da će biti 31. A Bože moj, a šta sam. I tako. Eto, da malo više pričamo o kanalu. Ima puno noviteta, puno se snima. I radi se puno. A, što eto, se... danas je službeno stavljena kartica u mobitel o Telemahu. Da. O Telemaha i... Eto, nadamo se da će ja biti zadovoljan nastroje u Telemahu. Zapravo računate moj telefon, od supruge telefon i kući internet. Da vam budem iskren, nisam probao dizati videe sa Telemaha, ali sve mi se čini kako je lik rekao da je puno brži od A1. Još jedna novost koju sam saznao u Telemahu. Da će potpisati ugovor i što se tiče signalizacije i internet, da će imati najbrži internet u Europi. Tako sam barem pročitao. E sad, ako lažem ja, laži i novinari. Tako da, to je ono što su rekli na 24 sata, ili ne znam, na indeksu. I tako da, eto. To je ljubavica. Šta luk? Ah, i ne. Ljube, pećemo mi na kuka. Ljubavica basa ovdje. Ah. Ti bi ko brasa. I sa strane stavi dva jaja. Daj! Pazi ovu pak. Ono pitala mi je baka danas. Da su mi gledali kuhali ko baš kaže. Da se javamo čim prije počešiti. Pa danas. Da se ne bi pokali. Pa danas ćemo. Danas ćemo. Danas ćemo. Vidim ja tamo uopće šta mogu kemijati. Aj, ajde idem tu. Eto, ljudi. Joj, ako su te trake masne. Joj, a kak se kiša spusti, pa to svijet mi ne vidio. Da, znači, ja gledam ono, hoće nas samića opakim neće. A željanje malo, vođenje ljubavi. Ili željna. Da. Ja bi uveo seks prije radnog vremena. Ha ha ha. I seks kosti. Ko tablete. Ha ha ha. Da. Sigla dosta. A? Sigla dosta. Ja.
E, kad vidim da Nepalac radi, ja sam odmah sretan. Dobro. Tu će malo sporije, jer ovo je masno, a skliži mi se. Što će ti reći, ovo vrijeme me tako ubija da ja ono naprosto, i onda tak ideš po gasu, i onda kad mi neko pita, bok te, kada trči maraton. Ajmo, trči maraton. Šta je danas, deset? Da. Samo nek nas vrijeme posluži. Ako nije drugo, bomo si spili gore kavice na neki ručak otišnje. Mislim, nije meni zbog videa metniče slike ili nešto. Ali meni je ovo problem. Nekako mu se kaži skozi. A mogla je padat 3 sata, vidiš. A to kako ti snaiđe oblak. Pa tako izvijem, ovaj. Ali pazi ovo, ja ni jedne godine, ni jedan put kad mi baš trebao taksi, nisam dobio. I sad sam zvao i stožar i predstavio se o kome se razma. Kaže bi, mi vama, dragi rov, bolje pomoglo i sve, a mi kužimo vas, ali evo, nema ni jednog. Nema ni crva, kaže. Aj, oj. Aj, ovi iz tih jakih kompanija, oni su mi posebni. Ovaj vozi nekakvu žensku. Zesete, u Evropa treći, pa daj me, nemoj, ako vi nemate aute, i ta sranja, onda ne znam. Nego se spali na taksi. Najlakše pozvat taksi, a sad meni koji mi treba fakat, ja ga ne mogu dobiti. Ja ga dobiti ne mogu. Da. Ma bilo je. Ja ću se morat raspitat ako je gore, na kodijek, isto tako, onda nema smisla da se selim, makar znaš kaj može biti. Još veća konstrukcija, da kad dođemo sve mir i za jedno 3 mjeseca ista stvar koju Kirčeva. Makar mislim da se sve dobila, ako je jedna dobila, da se sve dobila. A ne, ne znam sad što bi ti uopće više rekao. Znaš. Ja ne znam šta bi ti više rekao. I sad nek malo mi je loše ili nešto i trebam doktoricu čekat njezinu. Pa koji je ta sestra Teja? Ona je smotana, Bog te. Ona ima tako nekad bezvaznih koraka. Sad ja to ne mogu opisati. A joj, kad smo išli na pedijatri, isto je kiša padala. Čekaj, tu će se spustiti. Znači iza ovog auta. A to je ovo sve sklizao. Hodi tu ravno. E, tu moramo ići jedan do drugoga. Tako da.
Zapravo, jebem ti. Znaš što ćemo mi sad napraviti? Ovo ću ja snimku kad budem montirao malo ubrzo. Tu idi iza mene, ispred mene, ispred mene. I hodaj po crti, ja ću iza tebe. Hodaj po crti, za autima ne smetamo, a opet da mi idemo. Samo daj malo gasa. Da probamo nešto spasiti, ako spasiti da. Dobar. Kaj sad ti izvodiš, ajde skreći neka. Da, on je s druge strane na rebro. Ma išao bi ja, ali me vremenski bu to gubilo. Hoću, da. Da zaobiđem vojsku. Samo ti peglaj. Barem do onog dijela gdje možemo ići dvoje. Dobro. Dobro. Idemo mi ko veliki. Dobro. Sada ćemo i veku mamu prestići. Tu, a nemam kam drugače. A? Čekaj. A ovi kotači su mi tako fora, da ono... Da moraš imat 680 kubika. Eto ljudi, penjemo se. Probat ćemo spasit dijagonalu, ali... Ha! U cijeli ne smo zgradi. Znam. Znam. Veselim se. Ljudi, veselim se zeleni zgradi. A nemojte me pitat zašto. Supruga zna. Hehehe. Ajde ljubavi, reci zašto. Neću. Hoćeš. I moraš. Ne. Ajde, reci. Pa onog neki tam, kaj smo... Nisi da onog neki. Joj, Ivane, daj. Pa viš i on se veseli. Po noći van iz kolica. A? Po noći van iz kolica. Evo, sad će biti van iz kolica. Samo da dođemo u zelenu zgradu. Onda ću ići onaj teti tamo. U igraonicu. Nitro! Ljudi, u guzici imam nitro. Nitro! Ja, ove bijele, ove zebre. A to je klizavo,
Pa to svijet nije vidio. Vidiš, nema mjesta u taksiju, ali imamo hitnu. Trebali smo hitnu pozvati. I odglumimo dva epi napada. Joj daj, nemoj zlomiti. I dođe hitna na Rebro, a mi ono pijemo sa kiće u kombi. Pa kako? Imali stepnu? Hvala lijepo, gospodine, na vašoj vožnici. Da. Sine, idemo. Čuti. Prdeš gledati. Da, moram. Ovo mi vidi se. Još ak je ova glavna sestra Varaždinka, diži bolje. A, još se je posparno. Ljubav je od isti. Kako je sad? Gdje se te ne vidim, to je špigal. Daj se pokaži. A, vidim tu neku tetu. Vidim tu tetu neku. Koja je zabravila vodka. Da. I da skoro zjeca ulovila. O, super, onda ćemo imati ražnje. Aman. Kažem, skoro. Koja je zabravila da je ono... da lovi to pa... na niže stavila. A, čuj. Tak je kak je. Kako je tako? Je, je. Aha. Kaj pričaš? Je. Evo mi ovdje trebamo... Nekaj smo mi kupovali kartu. Županja. Da. Ka? Karlovac. Ko to smo teta? Split. Eto. Možemo paniti. Pa, ovo je dobro. Prvi dan za cijelo Hrvatsko je došlo u Zagreb. Sisak. Da. Da. Možeš drito ići ovaj, kako se zove. Pa niti ne spriče. Da. Imaš se besplatno odvezić. Joj. Joj, njima moje. Sad kad ovo znate, vi kasnite, znači naš sestra. Drugi put nam lijepo osigurajte prijevoz i zdravo. Eto, dobro. Čekaj, kaj si zbiva? Čekaj, jesi naručila odvjetnika da bi... Ne. Bože, lako je da se vidimo. Znači nešto ima. Čuj, ovo je nas prati, ovo nije dobro. Ovo je ono dobro. Dobro, sad je vidio Ivana. To nije zato. Ljudi, sreli smo se s našim odvjetnikom koji nam vodi slučaj. Joj, u Karlovcu ima i tako lijepe doktorice. Mrak. Mrak. Ne, to vam je u nas. Idemo i mi prema. Joj, kao gužva danas. A kaj ovo, ajmo hitna Varaždinci. Evo, sad se umaknu, tako moram. A je li dovezla kupus? Kaj? Je li kupus dovezla? Evo, tam nekak je. Pa daj. Evo, sad se umaknu, malo male. Kako probedane tamo? Jao, Karlovac imaju tako zgodne doktorice da je to milino. Kaj ljudi je dovezla, a? Evo ga. Hvala, vidimo se. Lukar je sam.
Druga resa, da. Da. Sad ćemo probati za krem. A šta treba? Drugi kat. Drugi kat. Evo idemo na... Čekaj, gdje je naš? Na prvom je tako? Da. Ne sad, stvarno neko neće. Tamo je gužva, ja pozdravim. Jel moguće da je ovo zaključeno? Čekaj, neće se gurat, ej. Pričekat ću ovo. Jel je ovaj na nas? O Bože, krivo ti. Ajde, super, ej. Joj, sunce sja, pa ovo je, e, ovo je luda. Ovo je čudo Božje. Ja što da ne promišljam. Ono, nitro još. Pa će reći, staraj, koliko moraš mi dati bonus. Uštedio sam ti 50 eur. Čekaj, da mi napravim fotku. Daj, okreni glavu, ej. Alo, tajnice. Direktor si ljusni. Kiža nije. Nazvan. I tako, mislim da je opet tamo sad. Da. Sad ćemo poslati poruku. Čuj, prijatelju. Da li sam ja znao da imam špion. Hoće, kaj ja htjela od tog špioniranja biti kako nagrada. Ajde, sma. Kad se stalno srećemo, hoćete nam biti kum. Da, ja ću mu reći još jedan put da se moramo sresti, onda moramo ići na kavu. Ne, slobodno vidite tako. Ne, nemojte na ljudi, mislim se to. Da. Ajde, dosta, ajde, ko vas iđi dole, smetaš mi. Eto, ljudi. Gotovo je. Moramo se zahvaliti dragom Bogu. Došlo sunce, od jutra do neki šumi. Da. Jau. Čekaj, imam tu vlad. Jer ja ne vidim, treba se mi da cvike. Treba se, da. Da. Eto, ljudi. Opa. Eto, ljudi, obavili smo pregled malo me. Vidjet ćete slike, zapravo vidjeli ste slike. I... Uspod smo sreli odvjetnika. To smo išli prema redu. Da. Tako da... A čuj. A da je nešto bilo važno kad je rekao vidimo se. Znači nešto je krenulo po zlu. A ne mora nešto biti... A ne da Bog. Možda i po dobro, ali kažem... Neće ništa prerano govoriti, ali idemo. Možda se ja s njim čuo danas. Jer ja pitam, pa će biti kakvog džeparca za mora. E, ako će biti, ima da mi ručamo po restoranima. Ja nisam više luda kupam. Bog ti. Ova će trošit, ko moraju zga dole, a ja ću štedit. A, oću ne. A, oću ne. Od danas ti i naš mali i ja i moja mama živimo ko begovi. Ko predsjednici.
Još samo moram srediti režije, da mi grad plaća režije i gotovo. No, to ne bude. A bum. Nije privatna kuća, to ne bude. Ma, a ko da bi žive u privatnoj kući? I oni dobiju od grada. Pardon. Svi žive na račun grada. To kad ti ne vidiš nešto i za sebe ili ne čuješ, ali eto. Da, a lakše u gradskim stanovima. A ne u privatnom... Ma, pa kad postaješ predsjednik ili premijer, odmah dobiješ stan. A sad pitanje je gradski ili privatni, to je loš. To je tako. To ti je ljubav i moja dramaturgija. Eto, treba nam od zelene zgrade do dole 5 minuta. Tako da... To ti je sve tako. Hoćeš biti dobar, hoćeš biti pošten, i onda kaj... Oprosti na izrazu, no je. Tako. Dobom. Ovdje ste zapravo. Ajde. Joj, ko je projektirao tako te? Ko je projektirao tako te rizole, pa to svijet nije vidio. Kaj je bila Ada? I sad je to teško izbijati. Znaš, znam da je puno garaža. Kad su ovi poukidali sve parkinge i... Čekaj. A ti, ljube moja, odeš tu tam kamo nisa. Nas dvoje se moramo i prevrnuti kak je ovo sve posloženo. Sorry. Ne, nego sam se smakvali u tutak. A čuj, nisam ja kriv kaj je neka budala. Sam napravila te rizole. Tu ti malo treba da ne paziš i da se rokneš. To je ono. Tako da... Ja ne znam ko... Sad ga opet uginjalo, pa rekli mi. A da. Pa rekli su nas trcijama. Pa dobro, klimu bomo upalili. Sad to... ja dođem doma, on je pojeo. Toko je pojeo, nek se sam sad reagira to.
neću ga se trpavati zbog ovoga. Ono kada je imao djeca na silu, neću ga se ili da jede na silu ako ne može. Da. Nek pojede barem do 50 ovih mililitara, makar nije mi dano baciti. To makar ja popila u ovome, u kavi, to mlijeko. Ali vidiš da se može napraviti sa običnom. A kad je vruća? A kad je hladna i napravila? Nije vruća voda bila. Pa dobro, sad je li je grijalo, ali da si vani na minus 10. Pa dobro da. E? Tak da on. Jo, evo ogrebarca. Tak da on. Ali ovo čekanje, ja ne znam ko je to sporio, se to meni toliko ono. Ja da nisam išao dva puta do automata dole, pa ja bi zahrčio, znaš ko. Evo, šta ću napraviti. Jedno da dođemo doma, pojedemo i možemo se i troje okrenuti. Znači, rano smo se i prebudili, nije čudo da ovoga... Čuj, ljubav, aj ti kupi bazen da se ja kupam na balkonu, da. Kupi bazen i da se to, da točemo jaja u bazenu. Znači. Čekaj, vidiš da idu invalidi bol. Da. Ono. Da, da. To je razvijeno. Da. Ne, evo ređuje se, ređuje sačku. Jela. Lozine, tete i ove. Tako je. Kaj će lozine? Da. To nam upravo i treba, makar ako planiramo proveć taj tvoj stan. Ono vidi. Toliko nam je naneso više, više štete nego koristi. Ali dobro. Eto ljudi, mi ćemo otvoriti ovaj vlog. Da. Danas smo bili na repu. Na repu, i to je to. Eto. Mavi je dobio termin u 11. mjesecu. I to ćete vidjeti. Isto i eto. I to je to, da. Da, evo da ja još ugrabim jednu fotku prije otvaranja videa. Do sljedećeg videa, share, like i to je to. Da, lijepo, da. Thank you.